Na osnovu naredbe Republičkog štaba aktiviran je i opštinski štab za vanredne situacije, koji pored ostalog ima obavezu da svakodnevno dežura 24 časa i dostavlja izveštaje u 16 časova po utvrđenoj metodologiji. Zato je usvojen i poslovnik o radu štaba. Ovom prilikom je definisan i prekid nastave u školi, jer posle preporuke stigla je i odluka Ministarstva prosvete o vanrednom raspustu. Potom su svi članovi štaba iz svog sektora referisali o aktuelnom stanju i eventualnim problemima, s obzirom na to da predsednik opštine Goran Ješić insistira na proaktivnom pristupu. Posle konstatacije da je stanje u svim sektorima zadovoljavajuće, zaključeno je da se konstantno međusobno komunicira i koordinira, posebno kada je u pitanju pomoć socijalno i zdravstveno ugroženim licima. Po završetku sednice opštinskog štaba za vanredne situacije, predsednik Goran Ješić je dao sledeću izjavu za medije. Pa ja mislim danas formalno u starom zasedanju štaba za vanredne situacije u skladu sa zakonom o vanrednim situacijama. Obavezni smo da nakon uvođenja vanredne situacije strane Vlade Republike Srbije i naš štab stalno zaseda i od danas smo u stalnom zasedanju, iako situacija u Inđiji nije alarmantna, nije kritična. Putevi su najvećim delom prohodni, oni jesu otežani za vožnju, ali su svi prohodni i do svake jedinice stambene možete doći. Čuli ste nas izveštaj i hitne službe i patronažne službe. Dom zdravlja funkcioniše besprekorno. Centar socijalne rade tu da targetira one najugroženije kategorije stanovništva kojima se inače bavi, da ne dođe u slučaju do nekih teških smrti u tim kategorijama koje su socijalno ugrožene i one kategorije koje su u nadležnosti Centra socijalni rad. Što se tiče najstarijih građana, tu imamo jednu kritičnu situaciju i tu smo uz pomoć Centra socijalni rad, Doma zdravlja, naše nevladine organizacije 4+1 i Omladinac, prosto smo uspeli da izvršimo jednu komunikaciju sa njima, uspostavimo sistem dnevne komunikacije, da pomognemo tim ljudima, da im očistimo sneg, da im donesemo namirnice iz prodavnica i da odemo po lekove, a u slučaju da im treba neka druga pomoć, da se javi stručnim službama, pre svega Centru socijalni rad i Domu zdravlja. Tako da u ovom slučaju, sem što je uvedena vanredno stanje u smislu za prekida rada osnovnih srednjoškolskih institucija, sve ostalo normalno funkcioniše. Vrtići normalno rade, javni saobraćaj normalno radi, sve normalno funkcioniše, privreda inđijska i dalje radi i moramo, kažemo, sam jako zadovoljan u proteklih nekoliko dana situacijom u gradu.